kao što je radila u prvom polovremenu, jednostavno može da igra nešto drugačije, može da to izgleda i ovako i da se čeka eventualno kontra. Ovde je bilo igranje rukom i 11-terac za Akademiju Pandev. Zakačila je, čini mi se, lopta u ruku tamo Eftimova i zbog toga je Grujovski pokazao na belu tačku. A odmah je glavni arbitar pokazao da će to biti 11-terac. Hadžanović izvesti 11-terac. Hadžanović pročitao je Alčevski, ali nije mogao da zaustavi ovaj vrlo snažan šut Adisa Hadžanovića.